Agmina, da li ste spremni? Nalazimo se sada ispred mog raja. Agmine, kad uđete, tadam! Znači, step in to my paradise. Pre svega, ajde krenemo od vrata, to ću prvo da vam pokažem. Zašto? Zato što su vrata prelepa. Pre svega, kupili smo puno drvo, znači to smo baš želili da budu stvarno kvalite vrata i da budu ono turbo. Ono što mi je super kod ovih vrata jeste što ima ovaj kao, imaju kao ove neke talase. Nadam se da može da se vidi, ali skroz je onako, ide ovako udubljeno svako ovo drvo. I jako mi se sviđa ova boja. Znači baš mi je prelepa, topla, baš onako što sam htjela i mislim Ivan i ja što smo oboje nekako neki naš ovaj ukus. I sviđa mi se to što su ove kvake onako samo bukvalno ovako je i ona se sama zatvori, ne moraš uopšte ovo ni da pomeraš. Volim taj feature. Tako da eto, to su vrata i koga interesuje naravno mogu da da kažem gdje smo kupili sve, ako nekog zanima, ili ću napisati u editu, posle, nebitno. Uglavnom, eto, to je to, jako ih volim. Svaki put kad ih pogledam, kako mi se tako savršeno slažu za ove moje pločice. I sviđite da ja zatvorim ovo, pogledajte kako ovo pada, brate, po snijegu. Da ja to ovako zatvorim. Znači, to je to. E sad, Mine. Onda krećemo, u stvari dajte vam panujem ovako cijelo kupatilo kako izgleda. Znači, ovo je naše kupatilce. Zatim imamo ovdje ovaj ćoškić. Ovdje se ovako baš lijepo vide ove pločice. Ove pločice koje sad vidite, ovo smo kupili u Aquadomu. I naravno da se ne sjećam cijene, znam da je bila skupa, ko đavo, napisat ću vam ovdje u editu, kažem, ali ono što ja sam izabrala ove pločice, znači ove pločice su bile moj izbor, zato što ja jako volim taj tako brushed moment i te tako neke, mislim ovo nije terakota, ali taj tako neki izrađeni moment, onako da je nekako, ne znam, da ima taj kamen, taj prirodni look, taj onako skroz kao da je neka ono vulkanski neki moment, meni se to jako sviđa. Zatim ovdje imamo ovu kofu koja random tu stoji i ove dve potpuno random koje smo još donijeli iz Novog Sada i ove kako se zove za veš, tako da to je tu potpuno ono svakog dana će leteti. Jedan mi je beli veš, jedan mi je šareni, tako sam navikla i zgodno nam je da smo uzeli, ali definitivno želim da ih zamenim i da kupim neke nove. To će biti ono recurring theme through this video, znači ovdje mnoge stvari će još da dođu, znači ovo je tek početak, tek smo sad uspjeli da izbacimo sve te stvari koje su bile natrpane ovdje zbog molera i svega, da uopće dođe ovo kupatilo do nekog momenta. Hoću to samo da kažem, a to je da kao recimo ove dve korpe koje želim da zamenim sa nekom prelepom korpom. Gledala sam neku u Ikei pletena onako s nekim, s nečim belim, tam je baš onako lijepa, ali nisam, vidjela sam u Zeti neku kao crna sa tim kao nešto pletena, nemam pojma, nešto negdje ću naći, ali definitivno ove dve neće ostati plastikanerke, apsolutno. Tako da u suštini mnoge stvari ovdje sad u kupatilu će biti u fazonu ono, znači fali još neki detalji koje smo mi osmislili koji tek sad će da ono dođu i stupe na snagu, tek sad kad smo izbacili sve te stvari napolje zbog molera i uspeli malo da raskačimo kupatilo, dođe sebi, znači sad ću početi da ubacujem stvarno neke detalje koje sam ono želela od početka, tako da slobodno mi dajte ideje, predloge, ako vam se nešto učini, šta god, znači slobodno se izrazite. Idemo dalje. Pored ovih divnih korpi, znači imamo namještaj. Ovo smo kupili isto u Aquadomu. Jako mi se sviđa ovaj dizajn, mi se jako svidio. I jako mi se nekako složio sa našom temom, vrata i nečega šta se nama sviđa i šta mi volimo. Ovaj bojler i ova mašina su također privremena rješenja.
To smo random kupili u mašinu pre koju godinu ovde čim smo mogli da je uglavimo, zato što nam je trebala neka mala kompaktna mašinica. Definitivno ćemo kupiti neku spaceship mašinu koja suši i sve živo radi, ali ovo je sad naše privremeno rešenje i super mi funkcioniše, odlična je. Upravo završila veš. To ću da izvadim i da raširim na štrikalicu kad završim video. E sad, što se tiče ovog bojlera, takođe smo planirali da, pošto u akvatomu imaš kao tu opciju da ti od tog materijala kog ti hoćeš naprave oni nameštaj kakav god želiš i da ti šta god ako treba, znači u ovom slučaju da prekrijemo bojler, tako da smo to isto planirali da odradimo od tog istog. E sad, kako bi napravila tu neku policu ispod ili ne znam koja bi bila kombinacija, nemam pojma. Znači, totalno sam u tom, ne znam, nekako nisam još sigurna šta ja želim i kako bih ja to voljela, ali Ivan nešto ne voli ovaj bojler, nije zadovoljan s kvalitetom, tako da možda ćemo ga promeniti, nemam pojma. Znači, mi smo ovaj bojler kupili još pre koju godinu kao da pripremimo, da odmah može da se prikači kad dođe vreme i stvarno nam je poslužio, a sad nemam pojma. Uglavnom, da vam pokažem u ovom ormanu što držim, pošto to nas majčke najbliže zanima, je li tako? Ovdje sam naslagala, znači, peškire za ruke, ovo su naši peškiri, kupila sam ih u Jisku. I tako volim sve te jesenje boje, to je neki moj vibe. Ovde dole su mi neke jastučnice i Ivanov veš. To je tako sve privremeno, nemam pojma, na brzaka kako sam uspela čim smo ono uneli stvari da poslažem. Ovde mi stoje ove neke za čišćenje. Znači, ovde ima moje sirće. E, ovo je interesantno da vam ispričam. Znači, ovo su tuševi naši koje smo mi kupili, koje smo, mislim da smo tu u Akvadomu, jel nemam pojma, jedan, a ovaj drugi onako random. Zašto? Zato što sam ja diva, razumeš, i meni treba specijalan tuš. Ovde, kod nas, u Sremu, je jako, jako, evo neko odlaži to, je jako, jak mlaz i pritisak je brutalno dobar. I kao neko ko je živeo u Novom Sadu na Bačkoj strani ceo svoj život, zna koliko je očajan pritisak, pogotovo leti. I onda kad dođeš ovde u ovaj raj, uživaš, to je takav pritisak da ti bukvalno tuš ti se izbi iz ruke. Ja toliko uživam u tamo, ja vama ne mogu da objasnim. Konačno sam, mislim da sam ovde kad smo se preselili prvi put spoznala šta je to zaista oprati svoju kosu. Bukvalno, znači, toliko je dobar pritisak. Uglavnom, imali smo neki tako privremeni srebrni tuš i onda kad smo konačno opremili kupatilo i kupili sve crno, te baterije ili šta li su već, nije mi se svideo taj tuš koji smo dobili. E, onda smo tražili neki tako random online, neki cheapers, ono, i našli jedan za bukvalno, ja mislim da je 900 dinara bio, koji je brutalan i koji sad koristimo, fantastičan. A ovaj jedan je taj fancy, što smo kao kupili sa kupatilom, a ovaj drugi je isto jedan od tih jeftinijih koji mi nije baš odgovarao. U stvari onako, ali ovaj zadnji je bio the best. Tako da sam sad presrećna, imam svoj novi tuš, savršen pritisak, sve savršeno. Mora mlaz biti savršen, razumeš, jednostavno mora. Ne mogu kad je slabo, ne mogu da funkcioniše. Uglavnom, znači, to je to, sirće, dak, ovde tamo imamo neke ove džogere. Ovo sam sad kupila u Maxi, ali nisam još isprobala. Zatim, ovde imam dodatni balaja sapun, imam ove denk mitare, šta je već za masnoću, imam dva praška i iza mi je onaj veliki za šporet, odličan je taj, baš je dobar taj sprejer za masnoću i za čišćenje. Ovde mi stoje bonus kese, dopune, sunđer, ovaj jedan sam danas otvorila. Dole mi stoji ovaj cilit koji je zakon, obožavam, kako se zove, za CV. Ovaj Denk Mid, ovaj zeleni sam najviše koristila, dva Ajaxa za prozore i ne znam šta je tu ćošku, veliki ovaj što sam uzela, jako je lep, jao divanje, ovaj miris je prelep, predobar, tako da to stoji ovde u ovoj zadnjoj dole, a ovaj glupavi, znači Bang,
smek, znam da je neki. Ove, je previše visok, ne može da mi stane i onda bolje koristim. Mada jedva čekam da ga potrošim jer više ga nikad neću kupiti zato što je toliko smrdi, ne znam, nekako me taj miris podsjeća na neke, ne sviđa mi se ono, na čega me podsjeća, tako da ovaj cancel. I to je to što se tiče ovog ovaj prvog ormana. Na mojoj mašinici držim trenutno ovaj neki što rotiram, Lenore, Persil prašak. Ovo su mi one soli za stopalca i dva ova Lenora. I moju malu goranju mašinicu koju obožavam, kažem, super je, super mi koristi, ali želim neki ono spaceship da kupim definitivno kada dođe vreme za to. Ok, zatim, u stvari, čekaj, nisam vam ovdje pokazala, u stvari ovdje dole pločice, to sam zaboravila. Znači, ove sam vam rekla da su bile moj izbor, a totalno smo podelili da nešto bude Ivanovo, nešto moje. E pa njegove su definitivno ove pločice, ovo je on izabrao. To su one onako bukvalno kao da je drvo i skroz su onako reljef, nekad malo ne znam da li, kad zakrivim pa se to vidi. Mat su i imaju skroz tako taj neki, viš kao ti neki godovi, ne znam ni ja. Nadam se da može kamera da ovaj, da pokaže. I jako su onako toplo izgledaju, imaju taj ono što se nama sviđa. Zato što je to nešto što je nama najbitnije bilo da kupatilo bude toplo i da bude nekako warm i cozy, a opet da bude, da ima taj darkness u sebi i da bude nekako na tu tamniju varijantu, zato što ni Ivan ni ja ne volimo svjetla kupatila. Ja iskreno nisam znala, prvo nisam bila sigurna za ovaj njegov izbor ovih pločica, zato što su mi se učinile nekako previše crvene tamo u tom salonu kad smo gledali, međutim super su se uklopile sa ovom, jako je dobar kontrast, znači ovih mojih sivih i ovih toplih, tako da je ispalo super. Ok, znači u suštini ja pokazala sam vam ovaj prvi korner ovdje. Ono što mogu da kažem kao neki šta ćemo sigurno uraditi, osim što ćemo zamijeniti mašinu, jeste da ćemo najvjerojatnije prekriti bojler sa ovim dizajnom, sa ovim ormanom nekim koji izdizajniramo mi, a ovdje definitivno ubacujem neke nove, neku novu korpus za veš. E sada ovdje kakav ću neki shelving da napravim, neke boličice, ne znam, tako da ako imate neku ideju slobodno predlažite. Ali toliko uživam da gledam ove pločice da prosto mi žao da ih prekrijem. Toliko su divne, umirujuće. Toliko su nekako moj vibe i ljudi moji, ne mogu da vam objasnim koliko uživam. Koliko uživam. Jako. I naravno ova korpa me živcira ovdje. Ma da volim, pošto mi to Ivan kupio. Srce moje. Moje sunce. Da imam za veš još letos. To su ti neki sentimentalni momenti. Random, tako da eto, to je ono što se planira dalje s ovim. Znači ovdje shelving, neke police, da se prikrije bojler i kažem Ivan je zadovoljan, vjerojatno će ga menjati za neki novi i ja želim naravno novu spaceship mašinu. Ok, idemo dalje. Sljedeći corner jeste ovdje, znači ovo su moji mali sukulenti mine koje sam ja gajila, znači ja nje prešli su, znači ne znam, koje kuda sam ih negde stavljala po ćoškovima, majstori preskakali, mi preskakali, uglavnom sve su preživjeli, srca moja mala, tako da oni će sad tu da trajvuju. Ako imate neki savjet, treba mi još saksija, za njih neki dobar za negu i za ono da budu top, slobodno se javite. E sad, znači ovdje imamo veliki, veliki prozor. Tako smo želeli, jer nam je ovdje stvarno, mislim Ivan i ja jako volimo naravno svjetlost i da bude ono prozračno, da bude što više promaje i vetra i svjetlost i sve. I onda nekako smo baš želeli da bude turbo, dupli veliki prozor i da bude nekako dovoljno svjetla, pošto je dosta veliko kupatilo. Ono što planiramo naravno jeste da stavimo one male zavjesice. Kupili smo neku u IKEA, ali taj neka koja se gore mora da se
montira, tako da to nas ne interesuje, nego želimo, kupit ćemo nešto što su onako odmah direktno na prozoru, da može lijepo da se otvara prozor bez problema. Sad, ono što moram da vam pokažem jeste sljedeće, a to je da mi se jako sviđa što je keramičar napravio ovu, kako se to zove, klupica, nemam pojma. Napravio je ovu kao što su te moje pločice i toliko je lepa, toliko je divan osjećaj i nekako, volim što je to tako kao kameno, pa se onda svo ovo zelenilo nekako super tu slaže i sve nekako dobro izgleda. Tako da ove, eto, tako ona izgleda. I ovo je bio jedini način da se uklopi, pošto imamo ove mozaik pločice, onda ona bude, nema nikakav spoj, nego ona samo tako malo protrudingu je ovdje, znači, ali mislim super izgleda, divan je ovaj dizajn pločice, ja ne mogu da vam objasnim kako sam zaljubljena, znači ove pločice, obožavam, obožavam. Jer tako smo u suštini zamišljali kupatilo da bude te neke, ti prirodni neki elementi, znači da bude taj kamen, da bude drvo, da bude brown, tamno, dark, warm i da onda nekako ovo zelenilo bude skroz neki kontrast na to. I tako, nemam pojma. Planiram naravno da ubacim još cveće u kupatilo, to sigurno. E sad, onda imamo ovu grdosiju ovdje koja apsolutno naravno neće ostati ovdje. Ovo je samo privremeno zbog molera, zbog stvari i sve. Kažem danas, to jest juče, vadili smo sve stvari iz kupatila. Što je bilo pretrpano, ovo je moralo da ostane jer nema gdje ovo da se stavi. Tako da za sad neka bude tu, dok majstore ne izađu iz kuće, onda će i to da leti. I onda gmine, imamo turbu ovdje prostor. Molim, predlozi, znači nek šta god, nemam pojma ako se neko, ako imate dobru ideju, slobodno mi napišite dole. Ove, šta bi to mogla staviti? Ja sam gledala, znači, u Ikeji neki kalaks koji je ovako manji, onaj, bukvalno samo jedan red. Onda mi to nešto bilo glomazno. Sa onim onako kao, da uzmem pletene, one kutije pa onako da postavim tipa 4 ili nešto tako. Što sam gledala tako neki namještaj koji je bio baš za kupatilo, meni se to ništa ne sviđa. To meni se tako nešto klasično, jadno, neke medijapane, neke, nemam pojma, nešto. Nisam nešto bila zadovoljna. Ja bih više voljela da to bude, ne znam ni koje boje, da li, ne bih pravila ništa opet od ovog, zato što ne želim da opet da bude sve ono uniformisano kao samo to. Možda bih stavila nešto što je crno sa nekim pletenim momentima brown, jel kao drveno, ne znam, znači nemam pojma. To ću da saznam kad bude ovo izletelo napolje, pa ćemo onda nekako ću znati šta i kako, sad još ne mogu. Tu su mi, znači, ljudi moji, sve one moje stvari, to znači, vidjeli ste i ne želim ni da otvaram, bukvalno stvari, kako da kažem, ti otvoriš fioku, ono, napadaju te stvari, je tako bude, tako da, ok. Ovdje sam stavila neki moj skincare koji ne može da stane tamo u orman i ovdje mi se nalazi, znači, moj skincare za lice. I evo dokaz što sam rekla da uvijek prepolovim tupper, ovaj me čeka večeras. Tu su mi moji, kako se zove, serumi, kremice, iza su mi moji tonici i ovo su mi sad ove, kako se zove, maske, set maski koji koristim ovih dana. I ove, to je to. E sad idemo dalje gmine. Znači dolazim ovdje do WC šolje. E sada, zašto je WC šolja bitna? Jeste. Verujte mi da jeste. Ok, mine. Znači, sedim sada na našoj WC šolji, divnoj, predivnoj, koju obožavam. I love it so much. Zašto sedim na njoj sada i pričat ću o njoj narednih par minuta? Zato što, mislim, možda je TMI, ali ja jednostavno moram to podijeliti sa vama, zato što ja smatram da to, znači, jednostavno je jako bitno. Jako bitno. Kada kao žena sediš na WC šolji i obavljaš šta obavljaš i onda te to plopuje, razumeš, i poprska te voda tamo gdje ne treba da te poprska. Ja objasnim ti mi, evo, šta, jer ima nešto gore od toga. Znači, nema. Nema. Takve šolje jednostavno treba da budu zabranjene i ja ušte ne razumijem zašto bi neko ikad pravio takve šolje. Tu nema ništa gore, ništa gore, majke mi, ništa što te više iznervira. E, samim tim smo mi tragali i tragali za pravom šoljom koja ima pravi oblik i koja te neće
flešovati natrag, razumeš, poprskati i neće ti ništa plopovati natrag gdje ne treba. Uglavnom, u stanu smo imali divnu šolju koja je bila takva i onda poslije toga kad smo došli ovdje i kad smo uveli vodu, stavili smo neku, u stvari naš vodni starter što je bio, stavio nam je neku privremenu random šolju, najjeftiniju, koja će samo da stoji, ta je bila plopara, ona najveća, znači katastrofa. Stoga, Gvine, smo mi platili kao debili ovu šolju, turbo giga mega, mislim da smo je platili negdje 29.000, ili tako nešto. To je ova leteća, što u stvari nije neki main feature, nego kao što sam rekla, znači njen oblik, razumeš, njen oblik i njen anti-plopness. Tako da, eto, to je to, dovoljno je velika, dovoljno je široka i dovoljno je anti-plop i ja sam presrećna. Znači, savršena, savršena, savršena šolja. I ima ovaj feature koji kao ovo što sam sad, znači bukvalno samo dodirneš i ona se sama posle nekog vremena spusti. I ja sam toliko navikla na to, ja sam toliko navikla na taj feature da to tako nježno razumeš. I kad god odem negdje u goste, ja bukvalno znači skoro svakom polupam WC šolju, to je poklopac ili dasku s poklopcem, pošto toliko zveknem jer sam navikla da ona polako, polako, vidiš kako ona polako ide. Ja sam to toliko navikla, ušlo mi u mozak, u mehaniku i sad tako odem negdje, zalupim ljudima to, misleći da će ići sporo, znači ono odleti, tako da, blamage. Uglavnom, Mine, to je to, gore sam ovaj... Da, srce moje, kako se ona nježno zatvori. Gore sam ovdje poređala ove, ovo mislim da sam vam rekla ove, danas kad sam, ili nemam pojma, da su super ovi, samo što su jako mali za veliko kupatilo, pa onda treba još nešto. Tako da to su uglavnom ovi sprejeri stoje, ove toaletne maramice, ceva i uživancija. Zatim ovu četku sam kupila Ivanu za 150 dinara u Ikeji, to je bio moj poklon, romantični. Zatim mi idemo dalje, dolazimo do ovog dijela gdje se najljepše u stvari vide ove pločice i ja ću pokušati da vam nekako njih najbolje prikažem, ali ne znam da li ću uspjeti, možda ako smanjim svjetlo. One imaju skroz neke šljokice u sebi, one su toliko organik, toliko su prelepe. Ne znam, znači vidi, evo ga sad se ovako vidi, skroz imaju taj neki šljašt i neki, ne znam uopšte kako da vam objasnim lepotu njihovu, vidi ovo, prelepe su, zaista, baš uživam u njima, one su također bile Ivanov izbor, ali i moj, znači, oboma su nam se svidjele i nekako smo poželjeli da ih imamo oboje. Tako da ovdje također imamo sada jedan prazan space koji želim da ispunim sa nečim. Mislim da ću ovdje, planiram da stavim neku lepu fotelju koja će možda biti u nekoj onako mustard žutoj boji ili nešto onako što malo daje neki kontrast. Tako da, ne znam, namjerno smo željeli da imamo belu WC šolju, iako imamo te crne stvari za baterije i tako to, kao što vidite ovdje za tuš, da bude kontrast, a to smo namjerno uradili jer nam se tako sviđa, ali nemam pojma. I nisam vam pokazala u stvari dobro, ajde, idemo redom. Uglavnom, ovdje imamo našu divnu kabinu koja je prelepa, prelepa, obožavam je. Željeli smo da ova kabina bude stvarno velika i ne znam koliko će se to vidjeti, ali ona je baš, baš, baš turbo velika. I gore ima ovo crno da se slaže sa tušem, sa svim ovim. I sad ovdje je mokro dole, ali samo ću da dođem da vam pokažem. Sekundu ću da vam pokažem ovaj tuš, znači ovaj tuš za 900 dinđi je najbolji tuš na svetu. Ja vam ne mogu da objasnim predobro nešto, predobro. Tako da, eto, to je tušić i ovdje berem kosicu i jako je lijepo ovdje i komotno. Htjeli smo da bude baš onako široko i da bude komotno, da možeš onako udobno da uđeš bez neke gužve i da razmišljaš hoćeš imati mjesta ili ne.
Tako da, eto, gumino moj, to vam je to. E sada, ovdje planiramo, tu je ostavljeno mjesto i šta znam, da bude LED light, znači ovdje. Tako da to još treba ovdje da se ugradi, ali to je tako jedan detalj. Ok, uglavnom bit će još svetla, to što želimo ovdje da bude još svetla u kabini. Ovu policu smo kupili u Ikeji. Ovo je polica za kupatilo baš. I našla sam je, pa pre koji mjesec sam ja to kupila. I bila je ono kao nova, new, na Ikeji. I baš mi se svidjela, svidjela mi se što je ovaj materijal da može da se kvasi i što onda možeš samo lijepo jednom nedeljno prebrišeš od kamenca i to je to. Na brzaka samo da vam kažem, znači ovako prva ova polica, ovdje su moji ovi skrabovi, brijači i sve što koristim za skidanje šminke, intimno, kupka, biotina i bioderma itd. itd. Zatim druga polica su umivalice, ove za lice i ovdje, znači više moja polina, pošto Ivana koristi ove jer ne podnosi njih, pokušala sam da mu omilim, ne, znači ne voli čak ni ova guljano, znači nema šanse. Tako da ovo je više njegova polovina i ovo koristimo zajedno, ovaj voli za lice, znači to obožava. Tako da ovo su umivalice, zatim sljedeća polica su Ivanove ove za tuširanje i ove moje dve pene za brijanje iza i ove za umivanje, pošto ovo čudo ne može ovdje da, mislim može da stane, ali ne možeš da koristiš pumpicu, tako da on tako je izolovan i stoji ovdje. To mi se svidjelo kod ove police što je tako nekako, vidiš kao ovdje ima uzano, ovdje je uzano i onda se ovo širi dole pa su malo šire ove police, svidjela mi se ta dinamika. Tako da ove, eto ona izgleda ovako. E da, ovako se bolje vidi kad vam pokažem. Ok, sljedeća polica je naravno samo moja polica, ovdje se nalaze sve moje ove kupkice i tako volim da menjam. Nemam pojma, znači ja ovo moram da vam kažem, čekaj. Gentle Pamper ili je ova, ne ova, Gentle Pamper, znači ljudi moji, ova kupka je, znači je predobra i znači mrzim što imaju tako skupe cijene, ovaj Dav je preskup, mislim, znači otkad Dav košta 500 dinara života ti, ali jako je vredi, znači ovaj miris je predivan, savršen. To sam uzela u Maxiju nedavno, predobar je. Tako da imam ovdje, imam Palmolive, kako se zove, Relax, imam ove neke balejne kupkice, naravno ova uljana, mislim ona mora biti tu, ili tako. Zatim imam ovaj Treacle Moon, Shea Butter, Palmolive, Treacle Moon, volim ovu penicu da koristim jako. Od ovih Dav najviše volim ovu. Ova mi je, obožavam, podsjeća me na onaj neki pistać moment što je prije bio popularan. I tako, eto, to je to, vidjeli ste ovo sve kod mene ranije. Volim i ovu od Afrodite sa ovim, kako se zove, sa šljokicom. Vidite kako je lijepa. Volim je! Tako da, ovo je moj raj i nemate pojma koliko volim kad uđem ovdje da se tuširam ko kraljica. Dođem ovdje ovako, pogledam i razmišljam šta ću danas, koji ću danas miris, s čim ću danas da se nagradim i onda izaberem šta hoću i uživam. I sljedeća polica jesu šamponi i balzami i to je to mine. Ovdje dolazimo također do jednog empty space-a koji želim da popunim sa nečim. Znam da ovdje smo se dogovorili da će ići gelender novi crni, koji mislim da sam vam već pokazala, ali nisam sigurna. I njega ćemo tu staviti da bude peškir, odmah da može tu da se okači. I ne znam, možda ćemo staviti i tu nešto još ovdje dodatno, ne znam. Znači, pazi, to je sad čitav univerzum je otvoren, što se toga tiče. Zatim, dolazimo do ovog sljedećeg komada namešta koji smo kupili. Ovo je također iz tog akvadoma, to smo sve zajedno uzeli tamo. A ovo sam ja. I ovako, znači gore, pošto ne mogu da dohvatim, su Ivanovi dezodorans i šta ja znam, njegovi parfemi. I onda dolazi moja polica, mine.
kolica. Znači, ako se pitate gdje su ostala dva kajalija, u dve moje tašne različite, tamo su. Uglavnom, moji parfemčići su tu, pradjeca, tu su moji Sol de Janeiro, moji dezodoransi prelepi koje obožavam, obožavam. Zatim na sljedećoj je Subuter i tako svašta nešto, znači za skincare, kokolada, butter, šta još imam? E, ove sam stavila za šljokice, ali mislim da ću ovo da uskoro sklonim, pošto je sad jesen i mislim da neću ove toliko koristiti, jel? Imam ovu Alverde sa šljokicama. I tako, losioni, ovaj divni vazelin koji znate da obožavam, obožavam ovaj mlijeko za tijelo ili šta je već, nemam pojma. I naravno Sol de Janeiro i to je to, a ovdje dole tu nam stoje ovi neki tako backup supplies, paste za zube, sapuni neki, maramice, ovaj Intimo backup i za ruke uglavnom i tako. Ispod nam stoje ubrusi, listerin, pošto mrzim da mi listerin stoji. Mrzim što manje stvari da stoji na ovom lavaboju, a to ne volim. Kad je pretrpalo dobijem neki napad, panike će se da popada i ne znam ja šta. Uglavnom, volim ovdje da poređam papire i ubruse i to je to što se tiče ovog ormana. Sad ne znam, znači možda uzmemo još jedan ovakav, ali da bude skroz zatvoren, znači da bude ovo. I gore je isto tako samo zatvoreno, pa ovdje pored, ne znam, znači, mada kažem, nisam htjela da preterujem sa tim namještajem da ne bude previše uniformisano, jer ja volim tako više detalja, volim više da je nekako hiljadu nekih različitih stvarčica koje se na kraju uklapaju u neku tvoju cjelinu kako ti voliš da bude dizajn, nemam pojma. Uglavnom, zatim idemo dalje, ovdje dolazimo do ovog lavaboa. Njega smo uzeli isto, znači sve smo uzeli u tom akvadomu i dolazimo do ogledala. Obožavam ogledala, naravno, zato što je na ovaj touch i možeš da ga kad držiš ovako, onda se skroz onako ovaj smanji. Ne znam sad da će se videti. Ajde, ugasit ću svjetlo pa ću vam onda pokazati. I to je to. Stavila sam ovu video što sam kupila, što sam rekla da se slaže bravo. Možda sam trebala i ovu drugu. Gde je? Čekaj da stavimo. Da bude vizualno, razumeš sad kad vam već pokazujem. Razumeš da bude kao fora za nju i za njega. A by the way, ova je stojala, znači svo vrijeme. Ali dobro, ok. Znači, to je to. I ovdje su fioke. Svi, znači nismo željeli da uzmemo bilo kakav lavabo koji je onako onaj na nečemu, nama se to ne sviđa, nije neki naš fazon. Ove, mada ja volim te, gledala sam jedan koji je bio onako skroz kamen i šta je znam, ali on sam kontala, bilo bi previše. Pošto su pločice takve, onda da bude i taj, ne znam, nekako, volim previše kontraste da bih ih tako spajala. A i ne sviđa mi se, kažem, što je lavabo na tom kao delu, ne znam, nekako ne volim to, a ne volim Ivan. Tako da smo se super uklopili i to je to. Znači, ovdje imamo fijokicu i ovu fijoku sad kad otvorim, podijelili smo se, znači ovdje su neke njegove stvari, a ovdje su moje. Ja držim tu, znači, ove za brkove, držim ove nove neke maske koje sam kupila, sve su tu, soli neke, svašta što ima. Držim backup ovaj, kako se zove, brijač, tu neke kremice za ruke koje testiram trenutno. Moja, znači, bioderma bez koje život ne može da prolazi, jednostavno ne. I ovu garnijer koju koristim, ovo će biti definitivno u favoritima, moji otisci. Imam moju bani trakicu za ovaj umivanje, beauty blender čist koji čeka, tupferi i ovo čudo koje koristim kad skidam šminku, pa ono što ti ostane u waterlineu, onda sa tim to skidam. U ovom ovdje malom prisjeku su mi bukvalno ove maskice za usne i šta je znam, mada je dosta dole u studiju, nisu mi sve ovdje,
ali ovaj, ok. To je što se tiče ove prve fioke. Naravno, obožavam što se sama zatvori, to je, ne moram ni da vam pričam. A ovdje sam prilično random natrpala tako neke bekape, vate, naravno najbolji ulošci na svijetu, pelene moje, obožavam ih. Bekapove štapići, fen, ovo su sve maramice, ovdje su mi sve stvari za kosu, znači maske, leave-in conditioners, pene, sve živo, četke, ovdje su mi sve ove gumice, moj Tangle Teaser, najbolja četka na svijetu i to stoji tu. Zatim dolazimo do radijatora. E, kao što vidite trenutno, znači imam ove, ovo sam kupila u Jisku, ovo sam pokazala, to su oni za ruke što sam uzela da budu identični, ove, kao ove što imam za kupanje i možda ako uzmem tu fotelju što sam rekla da hoću ovdje da stavim da bude ta neka kao mustard žuta, da onda bude da se nekako to slaže. Uglavnom sad ću da skinem samo da možete da vidite ovaj radijator kako izgleda u svet. Znači, on izgleda ovako, to smo isto uzeli u tom akvadomu, uzeli smo samo zato što želimo da se tu suše peškiri, da uvijek bude nekako nevlažno. I ljudi moji, mogu vam reći, znači da ovo čudo uključiš ovdje. By the way, obožavam ovu opciju što imamo ove ovako zatvorene, znači to mi je predobro. Uglavnom, uključiš ovo čudo, to se tako ugreje, da cijelo ovo kupatilo ugre, ja vam ne mogu da objasnim, predobar je, predobar. Ne bude onako usijan, ali nekako konstantno daje toplotu da se sve živo ugreje. Bude prelepo unutra kad uđeš, naravno, mislim, nema ništa lepše nego kad uđeš posle tuširanja i zagrlite divan topao peškir, mislim da ne postoji ništa lepše od toga. Tako da, eto, to je tog mine. E sada, razmišljali smo kao da li da uzmemo ovdje, pa da stavimo za ruke onaj jedan, pa da ovako ide iza zida. Ali ne znam, znači to mi je ono kao tek neki detalj na kraju, koji ima bitnijih stvari, jel, pre toga. Tako da, u suštini, to je tog mine. Eto, i plafon gore smo želeli naravno da budu ove grede koje se vide da se slaže sa cijelom kućom i da bude onako to. Nadam se da vam se dopada. Želim znači da mi kažete sve vaše predloge, da mi kažete neke ideje. Da, nisam vam rekla ovu dole. Ovo čudo sam kupila u Jisku. Znači, ovo je tepihčić koji je onako, ne može da se pere, ali može lako da se očisti. Ono, jel, ako imaš dvorište, nije problem. Dosta je tanak. Njega sam tako uzela čisto kao da imamo, još kad smo prvi put kad su bile pločice napravljene, znači zimus, da ne idemo po hladnom, bukvalno sam samo iz te, od zimoće, razumeš, kupila, nisam ni gledala deze ni ništa, ali u suštini fino se uklopio jer nekako daje neki kontrast, pošto je svetle te boje, tako da mi se sviđa. Onako je rustičan, prirodan, slaže se uz taj dizajn. Tako da u suštini mine, to je to. Nadam se da ste uživali. Kažem još jednom, dajte neke predloge. Još će se stvari menjati. Ovdje iznad znači će biti taj LED. Ceo ovaj zid će biti u tom LED osvjetljenju. I to mi se jako, jako dopada. Mislim, zadovoljna sam koliko je osvjetljeno. Sviđa mi se naravno i super se vidi. Baš smo stavili dosta ovih video. Znači, turbo. Sve to stoji, ali onako čisto da kao bude neki detalj. Ne znam, nekako volim. Sviđa mi se. Tako da, vidjela sam i neku ideju da stavljaju ljudi ispod ovih elemenata, znači taj LED light i onda to bude onako vrlo ambientalno. Tako da ne znam, mislim, nemam pojma, to je dosta možda komplikovano zbog struje ili kako, ne znam, ne razumem se. Ali tako volim te neke, sigurno sam da ću ubaciti neku lampu možda ili, zato što hoću taj cozy osjećaj, hoću taj, kako da kažem, taj warm, to je meni tako, ne znam, taj osjećaj mi je nezamenjiv. I to je ono što hoću da bude u suštini kroz cijelu kuću da ide. Evo me, mine, evo me, sad sam samo ovdje pod ovim svetlom. I sada, znači kad ti to klikneš, to je to, klikneš ovako i onda kad držiš, ono smanji. I ovo, mogu vam reći da je brutalno,
Znači, noću kad ideš u WC, toliko je, kako da kažem, nekako, nije da ne probudiš se, nije dovoljno da te probudi i da te razbudi, a da opet vidiš sve, ono, znači, savršeno, prosto na kamerži se ne vidi, definitivno. Ali, vidi se in real life. Tako da, eto, to je to. Nadam se da ste uživali u mom kupatilce, to ja sam presrećna, presrećna, obožavam ga. Čekaj da upalim svetlo. Lampice su sve kao i one što imamo u kući koje ste vidjeli ranije. I to je to. Eto, ako imate bilo kakve ideje, recite mi još jednom, kažem, otvorena sam za sve predloge. S tim da kažem, računate da ovo neće biti to.